Američki glumac O'Neill zove se, pamtiš? Američki glumac O'Neill zove se A. Rade, D. Rajmo, C. Rajan ili D. Rudo. Zbilja ovo ne znam, zbilja. Ne zajebajem se, ali zbilja ovo ne znam. A onda traži pomoć, traži džokera. Halo? Metni ti sebi, glupačo. Jesi? Željko, tu dijete bi. Halo? Halo? Jajane, Bog. Bog. Imaš problema u pitanju odgovor, ne znaš, jo? Ne. Čuješ, ja mislim ovo podatke Rade Šerbeđija, znaš. A pod bet je neki Rajmo, to je bio pustolovac što je s Malorom obilazio kao novinar otoke i to, on je bio za otoke zadužen, taj Rajmo. A mislim da je C. Rajan, znaš. 99% sam siguran, C. Rajan. Odmah odgovori, nemoj nikog više slušati. Dobi, moj konačan odgovor je Jajan. Koji Jajan? Pa nisi ti glumac, Jajan. Joj, majda, ja bi se ubio, jebote, sute, nemoj me jebat. Pa rekao ti Jajan. Hoćeš da idem u pičku svoje mateje? Neću i gotovo. Bog. Rekao ti Jajan. Pa jebi se. Pa daj odgovori onda. Neću. Ja sam odgovorio C. Gotovo. Daj još jedan. Moj konačan odgovor je C. Evo ti koja. A moraš reći ime. Ma ne jebem te. Ko te jebe? Od kad si ti pizdo posto glumac? Ma ko te jebe? Jajan, ma jebi se. Viš ti se ruko Lakiju. Kako nije odgovorio A, on je rekao A. Tako je rekao. Ali pazi, njega ne jebu ko mene. A ti si čuo za Jajana, on... Ma jebi se. Jebote Jajan, on nije. Rajan, reći Rajan. Ma jebi se, odjebi od mene. Ja ću se sa stora. Ja sam rekao svoje i moj konačno odgovor je C. A moraš reći ko... Neću. Čekaj samo, ma jebi se. Jeste ruko Lakiju, kak je rekao A. Jeste rekao sam ti njemu, pa reći konačno, odgovore. Pa ja sam rekao konačni odgovor i moj C. A evo ti kuja što pročitate, evo vam, majdalo. Mislite mene jebat? Da Bog da vama svima se dogodi ovo što se meni dogodilo. I dogodit će vam se kakta. Jebaj Vuka, si bedas. A zato jer mene mogu jebat. Mene mogu jebat. Nemo biti nervozan. Pa jebi se. Ko, ja? Ka s kim? Evo najga baka i bati. Kaj stiga? Daj odgovori. Neću, ja sam, moj konačan odgovor je C. I koga C? Nije potpuno odgovor. C, kura, C. C! Nije odgovor potpuni. Ma C i gotovo. Reci C, Rajan. Ma neću. A ne reći. Ma nemoj da te u glavu, Bog te jebo i tebe. Nemoj me jebat. Čemu si zbudil, kaži? Moj konačan odgovor je C. Ali neću. Evo ti. Rajan. Ma neću. Ma ne, jebe vi tebe i lovu. Neću, mislite mene jebat. Ja sam vam rekao, ja ću molit na kamenita vrata da se vama svima dogodi to. Rugao si se Lakiju prije 10 minuta. Ali pa ja, Laki, pa reći... Ali džambo je džublje pedesko, jer mene najviše jebe. Ostavite me na kraju i sa tim slovom, evo nam kujac. Odjebite. Jarane, ja nisam kriv što se čovjek tako zove. Ja nisam kriv što se on tako zove. Ma džublje si. Pa sad smo mi krivi što se Rajan... Pa to nas jebe sviju, odjebite. To je ime Rajan u O'Neillu. Hoćete tvizat, nećete, jebite se. Ne reći Rajan. Neću. Da, lijepo. Ma neću. Daj na telefonu, javi se molim. Pa da misli da piše na američkom filmu Jajan O'Neill. Pa svi bi umali od jebi se. Pa ja nemojte tako. Mene falimo samo jedan korak za... Neću. Ma jebe mi tebe i 400 kuna. Neću pa šta? Ne mu ga rekla. Šta misliš da sam ja klub? Ko trebaš klub?
Ma nisi glup, Jarane, pa ti si u finalu sa Lakijem. Ali samo jedno pitanje. Pa ti sve odgovaraš. Pa sve ste odgovorio, a sve odgovorio. Završajete, neću. Gledaj, ti si sve točno odgovorio. Neću. Lova ti je. Neću, ma jebe mi tebe i lovu. Evo lova. I mene čak. A gledaj koji kontent. Ovaj Džambo Pedeći na meni najgolja pitanja. Nije. Sa ovim slovom. Pa kaj me jebete? Braco, daj šuti, braco. Ne mogu se ja nadvikivati. Kaj me jebete u zel mozak? Šta ti misliš da sam ja klub? Kunem ti se životom, Jarane. Ma jebi se i ti, odjebi. Ja tebe volim. Ma jebi se voli, da ti mene voliš, ne bi me tako provocirao. A ja nisam kriv za to slovo, jebem majku i koje slovo? Vašu kriv. Da Bog da se vama ja ću sutra, danas molit na kamenitim jatva, kogod mene zajebaje, vama će se desit kad tak. Golje stvari. Čuo da ti je rekao Željko da te voli. A znaš ti ko Željka, koga voli toga jebe? Dobio. Čekaj, ti ideš na... Ma jebi se. Čekaj, ti ideš na Kamenita... Nojma iću. Kamenita vrata, jel? V-R-A-T-A. Jel tako? Može i prolaz. Kamenitu kapiju. Aha. Ti kuljaks. Kapija ne radi nedeljom. Jadi. Slušaj, a ja nemam veze s time, to ti Džambo, tvoj prijatelj. Pa Džambo, da. Ja nemam veze s time, vjeruj mi. Ja velim, danas idem na Kamenita vrata se pomolit. I kaj boš ga I desit će vam se kad tad desa. Još golje od mene. Vi ćete. Pa ništa gore od tebe. Kogod mene zajebaje, vi ćete samo. Ima Boga. Bog je jedan. Ima Boga, ima pravde. Ima Boga, ima pravde. Gdje ideš na Kamenita? Gore. Kapiju. A kapiju gore. Ajde, gore, čekamo tvoj odgovor. Neću. Jarane, da se ne... Vašu kuljači. Pa čekaj, da se ne ljutiš na mene. Ja ću za idući put ću napisati onda ovakva pitanja. Američki glumac O'Neill zove se Jade, Jajmo, Jajan i Judo. I ti onda točno odgovori. Ma odjebi. Ajmo zamisliti da je O'Neill da se zove Jajan. Onda reci, neću i gotovo. Moj konačni odgovor je Jajan O'Neill. Daj reci, pa smo gotovi. Pa reci, moj konačni odgovor je Jajan O'Neill. Reci, daj reci. Pa ti si gotovo. Da ja te lijepo prosim. Neću, odgovarjati gotovo. Možete me molit do sutra, ali neću. Jer meni je pukao film. Ma kuljac me boli. Pa ti si Jajan O'Neill. Jara, ako ti uzmiš uću, ja? Da, hoćeš ti kurac ti ga ne uzeti. Nemoj zajebavati, to je njihova lova. Pa kaj se mora da se svi sad njima? Neću, čovječe. Ma daj ne seri. Moj konačni odgovor je... Jajan O'Neill. Reci Jajan O'Neill i boli te kurac, kaj nemaš reći. Neću. Pa kao čega ti... Neću da me jebe. Jarane, slušaj, Cigane, šuti sad. Šuti Cigane. Ja ozbiljno sada pričam. Jarane, šta te boli kurac? Jel možeš reći R ili ne? Ti si častan čovjek, pošten čovjek. Vidim kako me zajebajete, da sam častan čovjek. Pa evo, i kada ne misliš, ti kažeš slovo R bez nikakvog problema. Ne, jedino kad se kurac. Ali šta te to jebe? Jebote jedno slovo kad si ti drag čovjek, pa jebeš slovo. Neću. Pa reci, ja sam Jajan O'Neill. Ne, nego to si odgovor. Ma, ja kupim 5 kuna, imam ja klinca kako hoćeš. Danas sam ja juče 5. Juče sam ja 5 kuna kupio. Jarane, nemoj se uzrujavati. Pa kako se ne bi Željko uzrujavao, čovječe, dođe mi da plaćem. Pa nemojte me jebati. Pa je se sam kaže da si Vlado Matijević Jajan. Pa je. Pa nije, ne veliš, ja sam Vlado Matijević Jajan. Pa ne se plati. Pa jebeš jedno slovo. Kako ne bi, non stop daj, to slovo je. Smijej se tomu. Pa to je emisija, Svinko. Pa sunce moje, jebeš jedno slovo. Emisija za smijeh. Pa jebeš jedno slovo. Pa nema ovdje u kurac čas. Jarane, jebeš jedno slovo. Jaran, odi pa odgovori koji jebe. Ma nemoj plakati. Pa daj se ne. Daj ga pusti. Pa teško mi dođe. Ne moraš plakati. Pa zakaj.
A najglavniji si u svakoj emisiji, kad ti je tetko? Pa svi te ljudi vole. A kaj si lud, pa prvo sve kad ide ovaj... Kako bi vama bilo da ja vas zajebajem? Ne, sinko, ni meni. Jajane. Jajan. Ko beba si. Pa jebim se. Ma daj, nema zeba. Sad si mene rasplakoći. Sad iduću subotu bum ja njemu pitanja postavljala. Ja ću napisati. I Džambo je. A Džambo nas jebe sve. A kaj mu možemo? A najveći peder. A svi moramo imati rito pravo. Veći peder nego Jaran. Kaj plaćiš ovdje u kudu? Daj me ne. Kako bi tebi bilo? Kako bi, ajde jeci mi. Jer sam ja kome stao uvrijedio ga. Ja tebe volim. Onda kaj? Nemam kolike spotove smo tvoje gledili. A kaj se sad plaćeš da ovoga ljudi Pedra gledili? Staka ne volim, zato je Koga Pedra. vraga? Ali tebe še potpuno volim. Jarane, Ma jebi se. a šta da sam ti napisao francuski glumac Gérard Depardieu? Kako Ma se zove? jebi se tamo. Uvijek se tako zove. Ma si kujac. Ili Brigitte Bardot. A kako bi vama bilo da vi ne znate to riječ? Da vas ja jebem. Ma ne može se tako ti primeti Pa to sve. čekaj, što je pjeviće, pjeviće. Rajan, daj reći to. Popsi vodno. Što je to ti sebi ostavi. Jarane, hoćeš pola. Daj, malnaj, nemoj me jebat, ako ćeš priznat, ako nećeš, idemo doma. Ajde, priznat ću. Ajde. Priznajemo. Bravo, gotovo. Jajan O'Neill. Ajde, Jajane O'Neillu priznajemo. Daj pljesak, daj.